Muzički festivali Nišvil i Guča ove godine su imali i zrenjaninske predstavnike na svojim binama. Profesor Branislav Gagić nastupio je sa svojim beat bendom na Nišvilu 10. avgusta, a svoje utiske preneo je u izjavi za našu televiziju. Nišvil je zaista jedan od veoma velikih festivala, jazz festivala, i mislim da je najznačajniji jazz festival u Srbiji. Jako je mnogo učesnika, negde gotovo 1000 ljudi je prodefilovalo na mnogim scenama, bilo je više scena. Mi smo nastupali na Brass Balkan i Šaban, to je jedna scena na letnjoj pozornici. Inače, letnja pozornica je predivna, stane nekoliko hiljada posetilaca, gledalaca. Tamo smo zaista pokazali naše umeće sa našim beat bandom i mislim da smo ostavili izuzetan utisak, to su svi rekli, i organizatori, a i publika. Čak su zvali svoje, iz publike su zvali svoje prijatelje u Zrenjaninu da kažu kako su imali lep utisak. Nakon Nišvila dan kasnije usledila je i Guča, gde je nastupio ansambl koji je simbolično nazvan Sose i Lale, a čine ga učenici muzičke škole Josif Marinković. Zanimljivo je i to da je ovo prvi put da bilo kakav ansambl iz Zrenjanina učestvuje u Guči. Onda smo otišli u Guču, tamo su nastupali 11. ovog meseca omladinci iz naše muzičke škole Josif Marinković iz Zrenjanina. Ansambl su nazvali oni sami Sose i Lale, što je simbolično. Ovo je prvi put da bilo kakav ansambl i bilo koji ansambl učestvuje u Guči iz Zrenjanina, što je velika stvar. I ono što sam napomenuo i rekao i mojim učenicima koji su se sami organizovali, sami su vodili probe, sami su pisali aranžmane, moram da ih pohvalim, zaista su bili veoma, veoma ažurni po tom pitanju. Sami su se dovezli, pošto sam ja došao iz Niša, naravno uz pomoć gradske uprave Zrenjanina, koja je pomogla pri prevozu, i kulturnog centra Zrenjanina. Oni su sve odradili, ostalo sami. Velika je stvar to da su pre toga mnogi od njih bili rasuti po svim stranama, pa recimo neki su bili u Herceg Novom da pomognu duvačkom orkestru iz Herceg Nova, i iz Herceg Novog oni su me zvali pa sam uputio moje učenike. Onda ja sam vodio zajedno sa Tamarom Adamo Petijević te probe, pomagao Tamari Adamo Petijević da omogućimo odlazak tog simfonijskog omladinskog orkestra Isidor Bajić iz Novog Sada. Takođe je bilo naših 4 učenika i plus moj bivši učenik. Za zrenjaninske duvače nema odmora, već 20. avgusta ih očekuje nastup na Velikom međunarodnom festivalu u Mađarskoj, najavio je profesor Gagić.